Cosa volete, Sartido? La Abbiamo un... Startos? Sì. Opa, geste lodi. Copro da Ubimoto. No, Che vaya. come si fa, cioè? Che cosa c'è? Ui, che tosta. No, so anche io. Mi ne cura. È tosta. Pasiti creeperiosi. Troviamoci, dovrei. Voi a guarda mai. Samo ne moj duplo da se čuje u live. Ne, spanio sam, ja smanjujem uvek tako. Idemo da sečemo drva. Ja idem da majnim. On nije ni počeo, brate, odmah idem da manim. Pa da uzmem cobblestone, jebote ja ust. Jokaj će, ja živim u drvet. A vi imate stvari već, je? Ja imam samo pickaxe. Ne, tek smo ušli. Ovo je novi server. Ona je od juče, da ne pričam šta se desilo. No, svako za sebe, a na kraju živimo zajedno. Ćuti. Ne, ovo je novi. Evo je ovca. Pa ubije, nemoj da je gledaš. Pa idem da je ubijem, glupane. Ako imaš ćerku ili sina, izvim. Ćerku ili sina? Ajde dođite. Ajde dođite ova dvoje vam, napravio sam stvar. Neka ja imam pikas. Treba ti marči valjda i djevolijova. Pa dobro, čekaj. Od drveta ili ono, normalno? Od drveta. Pa to si nam napravio sve jebote ja. Pa bacio sam ti mori, šta se češ sa rukama, evo ti drvo, to. A što si radi odmah sad sve, jebote, ja ne znam. Pa nisam sve, nisam šabol napravio. Pa uzi ti kamenje, Filipe, uzi ti kamenje. Pa šta miš da uzim? Pa gledam. Filipe, dođi vam da ti dam sekiru i mač. Da ćeš. Nekad u životu. E, ja mislim da će Stefan ovdje nam biti izgubljeni slučaj. Ne znam što. Imam 27 drveta. E, oco, hoćete koljem? Ajde, te koljem, malo da te... Pa ti imamo jedan krevet za sad. Ja imam tek jednu vun... Ju. Eto nekom ekstra pick ekstra. Ja mislim da smo mi dobili najbolji seed ikad. Što? Imamo ovdje na oak biome, imamo bela drva, normalna drva, imamo močvaru i imamo ona drva druga, kao dark oak ali drugačije. A gdje ste vi otišli? Evo sad ću Stefani, Stefani, sad ću dođem tu gdje si ti i mati pokažem, či najbolji si dik. Jel tamo gdje ne boš? Ja nemam pojma ni gdje ne boš. Ne boš otrči? Ide kolje ovce. Nekih kolje. Kako je ovce bez svinje? A gdje si ti otišao, Filip? On je otišao tamo. Eno, vidim vas, vidim vas. Jel si ti, Stefan, ovaj na brdu? Mi tebe ne vidimo. Da. Dođi vam. Da, vidim te. Prati me sada. Prati me oba dvojica. Ne, samo neka te Stefan prati. Evo vidi. Ja imam dva crafting table-a i jedan chest. Gledaj ovo. Dark oak. Tamo je močvar. Imamo tamo normalno drva. I gledaj sad. Ovo, dođi, dođi. Eno, dve. Ok. Tri! Toto imamo dva krema. Evo, dođi, ono. Evo ga, kon. Zdravo, kon. Javljaš se tvojom bratom. Evo, dođi, ono. Pa nije moj brat. Eno, vidi. Gledaj, odmah ispred. Evo, pogledaj. Bro. I vidi, okreni se tamo i eno ti močvara. Bro. Najbolji si dikad. Ne,
Pa dobro, osim toga. Uzite kamenje da pravim pečnicu, imamo da jedemo. Dobro, Stefan, evo ti odnesimo vaos. Evo, 10. E, znate što je bolje sada? Pre kad sam igrao na iPad sa kontrolerom, pokazivali su mi se Xbox kontrole, a sad mi se pokazuju PS kontrole. Napravio sam ti kurac ovaj. Vidim. Sad ću napravim jedan krevet, samo malo da drva da uzemo. Joj, da uzmem kolu, ja sam zaboravio. Ajde ovako, ja ću biti za jelo, ko će biti za materijale? Ja. Dobro, ko će biti za kuću? Ja. Stefan. Kako bre, dvoje da budu za ovo i ova dva da budeš? Ma, mogu ja sve. Ti ću sve. Ma. Ma šta, ma šta. Pa šta sam radio u prošli server? Ja sam pravio sve farme sam, kuće sam. Dobro, malo ti pomogao Stefan. Ko je ovaj? Ratko? To ko? Ma jok. Ko je Ratko bre, sad ću vidim, čekaj. Ma jok, Ratko, to ti je paradajz. Ja ću čitam komentare. Ja sam Nebojša Botea. A ti si? Ma pita to Cole, to za mene. Mene tako zovu oni u Kalenicu. Ti si Cole? E bož. Pa tako mene zovu. Cole. Cole, ne poznaš me bre. Pa Filipe, tek sad... Oj. Ja se sjećam kad sam pre na PS3 kad smo igrali, morao uvijek da shiftem da mi sve kod rila. Da, prebaja ovako sječe dro. A ti kad si uzio taj kontroler nis mogu ni da se mrdaš kako treba. Čuti. Ja navikao se na taj kontroler. Mori, ja ću da umrem. Al ti treba hrana? Evo ti hrana, čekaj. Ne bojš, ostavi u čest. Dajte mi hranu koju ste ispekli da podijelim. Evo ti ovo, moram još da ispečem, čekaj. Dobro, ovo ćemo... Vidi. Ovo je 7. Ha, imaš kolo, okej. Bloody hell. Ne bojša, kada dolaziš u srebu? Ne znam, brate. Okej, podijelio sam. Evo tebi, Stefane, hrana. Evo neko me krevet, ko će? Pa, ti si uzeo Stefane sad hranu. Ja nemam hranu. Ja sam uzeo namo, imam. Imaš u njegu? Jedan cooked beef. Jebote ja. A? Ne. Evo i tebi. Evo nekome 12 drva kući. Beži bre, skloni se. Šta će mi, imam skoro jedan stek. Pa ja imam već jedan stek. Bruh. No, ovi se svađi. Imamo jedan krevet. Samo jedan. Idem ja da tražim chips. Ja idem da tražim ovce. Nemoj ti se lako izgubiš. Ne brini se ti za mene. Možemo da ubijamo da napravimo vun. Davaj, taj vun. I to je za ljudi. Deš ja to pogledaj koliko nam treba stringa za vun.
Za? Vunu. Za vunu. 4. Ok, imam 1. To je 3. Kaži, gdje ću i ja? Brate, koliko zombija imaju svuda? Jo, eno ga Enderman, turim ga na kurec. Nemoj da ga napadaš, nemoj da ga gledaš. Filpe, jesi ti stavio na hard možda? Ne. Normal. Neko mora da bude kod stvari. Ja. Naj bit ću ja. Ajde. E, morat ću stavim spawn point. Ej, ovo beli zombi. Imate u čestu još hrane. Dobro je bila te hrane, ja tražim spajdere. Bit nije hrana od spajdera, jebote ja. Bit nije da spavam. Eno ga Enderman, joj beži. Je li ono selo, šta je ono? Ako je selo... Mi smo goated. Nije. Jebaj. Brate mili, Nebojša, pogledaj na stream i kaži mi da li ono ne liči, brate, malo na kuću, iz daljine. Realno liči ono malo. Možemo da tražimo veštice kuću i od njega ukrademo ne. Jebala te veštica za tebe. Jebala tebe. Koliko ih ima, bože. Pa, zato sam i pobegao. En. Gdje je stavio kipine to? No. Gdje si izginu? Znam ja, ne boj se. Imaš li na ovom stream? Jebem ti skeletona. Daj Boži da je ovo. Jesi imao nešto vredno, jebem ti zombi. Šta sam imao vredno? Cobblestone. Uglavnom ništa nije bilo vrijedno. Sve dobro. Mori, jeste vi? Ono... Ion. Jebote ja! Kažeš da sam igram. Pa šta fali? Nisam ja kriv, da sam bolest. Jo, bolestan si. To habim koronu? Beži, neću da idem s ovim. Mori, gdje ste vi? Kako je učest rekao? U šumu. Marijukana, kako si rekao, Maksim? Marokana. Marokana. Da. Ano, mene će ubiti skelet. Nebojša, odmah mu, stoji kod stvari. Dođi vam, nebojša, stoji kod stvari. Evo, dva spajdera je bote, jedan. Dva spajdera. Dobro, jebali te oni, dođi, stoji kod stvari. Da ja vidim gdje je ovaj. En. Je li malo ne zvonim Blumen? Ko te? Eno. Evo ga ovdje na Zombie Villager. To dva i ju. Evo, su tu Zombie Villager i onda mora tu da je negdje selo. Teleportaj se kod nas. Znam gdje si. Kod mene se teleportaj. Čak da ubi makar spajdera. Ne, ti si. Imam dva stringa. Samo ako nađem brdo ono gdje sam kopao, onda će biti lakše. Te to svetlja sam malo. Ja ću stavim nešto u čestu. Ovdje ću ono da stavim... Eno, našao sam vas. Dobro, sad znam gdje ste. Sad idem da vidim da li su mi ostale stvari.
ne može tako brzo da se dispam. Traje 100% 10 minuta da se ne dispam. Možda 20. Kako ja kako vidim, izgleda? Eno ga kako mali baksuz. Mali đavo, što bi ja rekao. Pa da. Tu su mi stvari, hura. Tata. Ovo je osveta, pičko. Jeba sam u familiju. Joj. Najbolje zeče i najbolje zeče logove, ja sam kupio i krafta. Radit ćemo kuću crno drveta. Ma radit ćemo kvarc, konkret i drvo. Kako? Sad sam spojio. Kvarc i konkret. Valjda nisam ni rekao. Ali početna kuća će biti od drveta. Konkret, treba da nađemo klej da bi napravili konkret. Ne boj se ti. Crafty. Šta se... Šta se desilo s ovim jadnim drvetom? Ništa. A, to ne znam. Jebem tu buljaštnicu, Filipe, da stavljaš Speedy Gonzales. Ej, ljudi, na dva Speedy Gonzales. Pravi mi se, kiružam se. Ja ću ti dijem ovdje vodu. Filipe, imaš sekiru, nemaš? Imam, imam. Našao sam ovcu. Ja imam dva mača i dve jebene sekire i dva pikeksa. Koliko imam mi vune? I dve. Dve, e, imam ja još jednu. Tato, imamo dva kreveta. Tek dva! Da, još jedan krevet. Eno, još jedna ovca. Dođe, mamo, kurva. Dođe mi, poljubiš sekiru. Još dve. Da jedemo malo bif. Stefana, ćeš ti da pokupiš ovo ili ne? Eno, još jedna ovca. Imamo tri kreveta. Da, to. Sad možemo da spam. Hura. Jupi. Plus imam mes. Mori, morat će mi malo skloniti ta drva da vidimo mi gdje je kuća. A šta ja radim cijelo vrijeme? Pa ne vidi se baš. Pa vidim kako. Ne, vidi. Kako? Kako se žuješ drveće? Pa ne ovo, Filip. Gdje imamo drvo? Uzet ću ja malo drva da napravim krevet. Joj, brate, imaš kogodje. Dobro, gdje je jedan krevet? Kod mene. Daj. Čekaj minut. E, nemoj ti izgubiti jabuke, jabuke su bitne. Ja do sad nisam ni jednu jabuku vidio. Ja imam dve. Evo ti krevet.
Okej, ja spavam ovdje. Napravi neku rupu dole za početak da nas neko ne ubija, neki mobil. Aj dobro, pa treba mi lopata. Pa napravi lopatu, toko si, to ti treba vrate sve da ti donesem. Hoćeš lopat, dođi ma. Neka, evo ima. Evo imamo zid, brate, da premo ne. Drvete da premo još. Moram da napravim što mi treba. Neka bude nešto blizu ovde. Iron. Pa je ono, ja 6 level. Ja našao taj emote. E, nisam dao hranu da pečete. Da je vamo gospodine da pečem, ja sam pečen, da je vamo bekar. Bekar. Sve to. Bif, bif, može, može. Još nešto nema. Mori, meni treba bakar. Filipe, imam 3 bakar. Davaj mi jedni. Evo ti u čest. Ako vam treba stikovi, ja sam stekao. Mori, Nebojša, dođi vam, daj. Eno ti, brate, u čest, jebote ja. Jebote ja, dođi. Koliko stikova. Kako ti doleziš ovo da kod lave ideš? Ma mori, baci mi baklje. E, hvala. Jel to je, kako ti kopaviš? Šta? Ja ne znam kako kopa. Hej! To je šta biti. Znači, doslovno ja kopam i skačem dole i učinilo mi se da je onaj void. I ja skočio unutra, rekao sad će propadne. A šta vi mislite da ja kopavam ovdje na za kuću? Ne. Zašto kopavam? A zašto kopaš? Pa jebo vas ja za iron. Pa tu može da nam bude... Tu može da nam bude rudnik. Sad ćete mu napravim grob. Braći da ti napravi grob. Da ti bude lak. O Bože, vidi ga, stvarno to radi budalo. Eto, zatvorio sam ga. Bravo, ime oca i sina, mrtvo čovjek. Čekaj da ga zobeležim, di je. Nije ga maz usta. Da, već mi pravite sahranu, ej. Ja se ne sahranim. Ovo je te sahranio. On te odkopao? Da. Evo te ja. Jebo vas ja ovdje na majnom za nas, svi mi je balati, mrš. Domov. Moram nešto da malo i da se zezeš, da moraš uvijek samo da budeš. Eno, konjevi, konjeva. Šta, našao si Nebojšinog vrata? Jebi se. Nije smeš. Guošim ti ga, hajde ti guošim. Nisi mi i ti neki sad nemac. Nemo ja da budem da parlam. Ej, bolje da umreš nego da parlaš ti nemački. Odi vamo što nete. I našao sam dve ovci. Ne, bravo. Tamo sam našao ovci kada ne trebaju. Ovaj ga puši. Ne, Stefan, on ga prima. Jebite se. Ovo će da se nahoda, brate, dok dođe gore. E, gde ste vi sad, čekaj? Nisam vas... E, ne vidim, on im tako.
Imam još mesa, odlazim sa još mesa. Joj. Napravit ću ja još furnace. Napravi jedno 20 miliona, molim te, zbog Stepana. Da moram da punim cijel Minecraft sit sa furnace. Pomoži to. Imate u čest mes. Dobro, neka kuva onaj. Ne mogu da prem sad ovo. Da kuva meso. Neka pravi meso, rekao sam glup. Filipova reakcija mi najsmješnija. Ljudi, ja moram do toaleta. Da, kako? Vratit ću se za jedno pola sata. Pa šta moraš da izbaciš iz sebe, jebote ja, šta si ja, pasulj? Pasulj, bravo, pogodio si. Vidi, eno je ovce. Ajde, uću ja ponovo, izvinjavam se ljudi, ne to dadaju like. Vozdrav. Vozdrav. Jebo ga ja. Jel me jebava negdje, vidi kakav koki je sid, a nema jedan kej. Evo ga neki kej. Ispekao sam iron, da znaš, vrpe. Ma znam. Da si napravim pik? Neka, napravio si. Pa imaš još tri? Pa neka iš tu. Da ga sam ukrest. Da. Ja sveću. Malo sutra, ha. Pa ti čitaš komentare, turim ti na kurac. Pa nema nikoga jebote ja. Možda vidiš samo tri komentara. Joj, dobro. Te ovo, Iron. Samo tri komentara, ja ti kažem, ali ti ne veruješ. Opet noć, jebote ja. Sad ću samo da uzmem ovaj Iron i kovu. A gdje su kreveti? Kod meni. A sad ću dođem dole. Pa nisam ja dole. Nego? U cave sam drugi. Bud tu, sad ću da dođem. Sam da uzmem Iron. Ajde, ja sam obeležio da znaš da. Stižem je. Ajde, ajde, ne brini se nešto, ne... Imaš, morat ćeš i meso da podeliš. U, ovdje ne još jedan kjer. Dobro, nije daleko od našeg baze. Doslovno si dispawnalo pras. Evo ti krevet tu. Moj krevet će biti tu. Baš pored pesnice, evo te ja. Ajde idem ja, evo ti od Stefana bed. Gdje ideš? Idem da majnujem, ali gdje idem? Bože, ljudi, ideš sad. Okej.
Dobro, dobro, znam. Nego ono, prvo sam se uplašio, rekao, ajde idem evo ti bedicu, to rekao, what the fuck. Ja sam slomio, brate, moj krevet. Bravo. Ja sam ja budala. Tek sad si skonto. Da, sada će ti ponovno od Štefana bedi, može da spavaš tamo. Bilo gdje desi. Ma nek. Kad umrem, onda moram tu, onda će se spavnat moj dena u pičku mater. Baš mali kiv, jeboga ja. Evo ga još jedan kiv. Evo ovaj već je malo dublji. Idem ja da, ti treba, ne treba ti. Moram da idem ja. Ano ga, iron. Moram da ispečem ova iron. Da si uzao pešnicu, mogu si ti ispečeš. Daj, bro, bu. Ne. Hvala. Na čemu je da tebe? Nema na čemu. Ne, to da ispečem. Kako live streamu ovo ćeš, čekaj da vidim. 32 minuta. Počnem da radim. Ja bo te oplašio si mi. Oplašio si se, ne? Ja sam debil. I pa znam da si debil. Ha? Ono kad učiš neku i dopratiš, a ti si mršav i ono je debil. Šta ti? Šta se smiješ? Pa šta da radim, brate, kad si se uplašio od mene, a ti ono, ja sam debil. Ja sam nemanje i debil, na primjer. Ču odavde. Ovdje na isto nema ništa. Koliki kejva, tako malo irona bilo. Oko 5 i u pećnicu 13, de 8, pite boga. Jo, ljudi, pišite u komentaru.
Bravo. Stavi, brate, pomoć od Stefane, boga. A čovjek sere pola sata. Daći. Pa ja pomognem mom bratu. A koji ti brat bio to? Evo, ti moraš sve da znaš. Ne bre, Kjuzea ili ona Olki? Pa Kjuzea. Ono što mi je poglasno ti ono... Kudan? Kudeni se brate ono... Glas malo. Mori, pusti me. Šta bravo? Ono koliko neće da budeš rangiva. Niš, ništa, ništa. Kako mudraš mi, jebe mi ti sve da ti jebe. Kome jebeš bi se? Jebe čovjek pauku sve. Tači. Bože, zvirao čovjek meni. A ja njega ubiju. A mi, brate, imamo najbolji spot kod drveta. Pa. Vi ste tu izabrali, ja nisam. Može da nam ovdje naš bazu, njegdje to, ovdje podrugati, imamo sve da ponimo, da, ajte. Sam air. A gold ili tako nešto? A-a. Šta je bre sa tim cave? Ajde kad uđe Stefan i neka ide on ovaj. To zove, ba ovaj. Jebo ga ja, di? U cave. Thank you.
Slime. Ti sad sreći imao, brate. Moj najbolji dan. E, koliko slama ćeš dobiti? Pite Boga. Sedam. Ja sam najsrećniji. Če je još to? Ja, brati, mili, idem dolna samo da nađem nešto. Pa, ti si rođen, izgleda kao dole. Aaaa, jebate. Pa, samo rekti u cave. Jebate cave. Evo, još iron. Je li ono lava? Lava redstone. To onda mora biti negdje i diamond. A kako se vidi svjetlo da vidiš ono lava ili redstone pored? Ja si našao ono najbitnije. Za sad još ne. Kako samo paši? Pa za malo sam pao u lavu. Nema diamond. Vidi ovo. Redstone, iron, a diamonda nema. Flipi da napravim laga foja. Šta će ti nam to? Možda napraviš i tu da staviš da pečeš. Lupa mes. Kladim se da nisi to ni zna. Koliko bre ovaj Stefan sere, bože mi se oprosti. Jedno, dva sata i dva minuta. O, brate. Jel me jebava neko da nema... Lava. 15 komentara, a nijedan. Ne razumem. Kako to? Kao 15 komentara. Evo 15 komentara. Uhu, ovo je ovdje lepo. Jel me jebava neko da nema jebeno jedan diamond? Da, ovdje ima što. Vidi, koji bak suzi. Ovdje će biti materijali. Još lave. A vidi ovo, gledaj ovaj, nema nigdje diamond. Vidi, rec. Možda umiraš od rane. Skeleton, ti si jebe mi ti mamu, a? Ti si, ti si jebe mi ti mamu. Ti meni. Pa sakri se negdje, uštekaj se, kopaj, otko zna, čekaj. Upadneš u lavu.
Ne boj se. Ne bojim se, nego oko onaj puta. Učinilo mi se da sam vidio diamond. Eno, pun se. Eno. Pa napravi čest. Gold. To, pucajte se vi. Sad čekam na sve. Ja nisam baš u lepoj situaciji sada. Vidim. Pa da zatvori to je bote, ja im stavi bati njenu. Moj majke, ću ti... Nemam dovoljno za shield. Ejaa, to se trebaš. Sad ću vam da dođem iza leđa. Pa sad ja da čekam 300 dana dok se ovo stane. Pavo idem da ovo... Još kisto pada. Baš to je to. Oči, tr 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 tr. Ovo je pjesna. Imao si iron tamo. Ma dobro, jebite iron i gold. Imam stack iron. To ti dobro bre, pederčino. Joj, lapis! Pa koliko imaš? Pa, vam ima lapis. Pa napravi čest, obote ja i stavi nepotrebno stvari. Sad ću je, pa nemam... Gde vidiš ti od ene da ja imam toliko drveta? Gold. Stefan, ako nas ti gledaš, piši, je, ja sam Stefan. Ako nas gledaš. Uzet ću još redstone i gold i bag. Ili prvo mi ti kaži kad svane, pošto ne bi da umre. Nisam upalio to. Kako je zališno? Aaaa! Došli. Šta? Daću, čekaj minu, sad ću dađu brzo. Trapto. Ugasio sam to.
A daj, kako nema jedan dijamant? Vidi, 15 dijela. A si rekao nešto? Šta sam rekao? Pa mislim, nisam te tu. Koji je ovo? Vidi, 12 level, 11. A nema jedan dijamant. Svanulo je malo kao. Daj Bože, se sećam put. A uuu. Sve to, svanulo. Svanulo? Joo, jebem ti obsidije. Ne boj še. Ustaj će mi kordi... Ne, ne vezi. Evo ga ovaj. Dođu vam, jebote! Warra, tell you! Ko te zove, jebote? Evo ga Jovan, auuu, šta auuu? Jebote ja. Da, ušao Jovan. Da, ušao Jovan u ovaj. Live. Jebemo i ti. A, live. Da. Ja vam sad odjednom ulogi u server. Pa ban ulogi. I kiko biti. No vam ima još lava, ako tu nema dijamant, ti je bajka. Jel ulaziš ti? Ulazim. I ja imam problem veliki. I naši dijamant? Ne. Našao sam sve osim dijamanta. Šta su ovi uradili, Bože, ti samo? A? Letu drveća! Kako ga letu? A, čuti, nisam završio. Čuti. E. Stigu je. Daj vamo, nemoj ti da otvaraš. Ja kod tebe nisam siguran nikad. O, vidi ga, novi je ovaj. To ne smem više. Ne smeš. O, vidi da. I sad moraš sve da radiš. A da. A gdje je tvoja fotrola? Nemoj dirati. Pa što dira? Gdje su moji snikovi? Da me ne pita. Oj, tu su jebote ja, ne brini se joj jebote. Snikovi, snikovi, samo snikovi. Ti si budala. Pa šta me kopate, turim vas na kurac. Ovo je tvoj brat. On. Ovaj. XX. XX. Evo ti krevet tvoj. Turim vas na kurac oba dvojicu. Jacobi. Šta? Jacobi i tako dalje. Šta su jacobi, Nebojš? Mačovi.
mačovi. Mačovi. Mačevi. I tako dalje. A tako dalje. No, a tako dalje, dalje. Ljubote za njim. Pepe, podeli jele, ovo ti u čest imaš. Čekaj. Gde je on? Dobro, čekaj. Gde imamo mi string? Daj. Koji kura, šta sad gledaju četvoro odjednom, bože mi se prosti. Ne znam što sam napravio, ali... Ako nisi Stefan, bolje ne... Dobro. A sve pisao, Mateo? Ako nisi Stefan, bolje nemoj da legne. Smej se, kad legneš će ti presedne. Mori, nama treba dajmonti. Ako mi neko legne u krevet, ima da ga trolujem ceo Minecraft stream. Da. Pa da, i onda te ja kikam, pa onda... Gdje maj? Šta bre? Nemam ga oči. Kako si ti bre ovdje kopu? Gde si ti uopšte? Idem dole gdje si... Ne, ne, crno sve. Stefane... Nisam upao, nisam. Ja mora se isprazni. Isprazni se. Ne boj še jebaj ga, moramo ovdje. Dobro bre. Zdravo. Došao sam iz mrtvi. Podeli jelo, jebo. Jelo? Pa šta imamo od jela? Imamo 3 ovoga, 14 ovoga... Bravo. Nemamo ni za nas trojicu. Evo jedna, tebi... Uzmi, eno ti. Ti dobro. Ide mi da napravim farm. Gde mi je ovo? Odakle ti zic da praviš farm? Ti se 9 irona. Dobro, nekaj. Napravit ću ovdje farm neku. Gdje si ti bre, Stefane? Lovim. Za ran. Ne iskopamo što ti. A sad ti malo radi ovo, jebote, ja ću da idem da lovim. Od toga me boli ruka više. A šta ti radi? Svetlujem da znamo da je. Iskreno, Stefana, ti kažem, ja mislim da je Nebojša više stvari radio nego ti. Ne misliš nego ja sam sva. On
Eno, puko mi mač, jebe mi ti mač. Da se dernjaš koji kurac. Uj, kurac je bio. Treba mi... da. Treba ti bak. Ej! Internet, internet. Znam, internet. Čekaj da odspava, pa ću da izađem. Pa ti si u šot, urim te na kurac. Legni i spavaš. Na moj krevet si lego, jebem te u usta. Ma jebem te ja, što nisi napisao čiji je čiji. Dobro, sad ću da napišem ili čiji je čiji jebo te ja. Ne. Ovo je moj sad, okej? Okay? Dobro, skloni ova dva bloka, šta si će staviti. Je pa ću ti mater sada da ti jebe. Evo ti paučina, jebala ti paučina. Sad mi ne treba viš. Pa ti ne treba viš. Idi lovi na viš, ajde. A ti to gore osvrli, skoro sa drva i to. Pa, odotle mi blokovi da se penjam budu. Ljuzi drt jebote ja, imam tu kresu. Šta ti smeta ovo gore, vidi koliko je gore visoko. Da, znamo te jebote ja. Pa vidi se. Vidite onak Filip pa šta će nam, ajde, pitam Filip. Šta? Di da stavi meso? Pa piše ti, čitaj, jelo i materijal. Kaj bi sad radio da počnem da skačem? Kiko bit. Neka piše neko u komentarem. Pojedem, dobro. Odlo da. Ko sam ja budala?
Tek sad si skonto. Sad igramo već, ali nismo ni napravili kuću. A od čega pravim kuću? Od tebe? Pogledaj u čest. Hoćeš da vidiš od čega je pravim. Ajde, da pravim. I plus kako da pravim. Evo, vidi koliko je ravin. Ravin? Ravnina, jebem ti luva. Pa šta da pravim? Koju kuću, jebo vas ja? Pa ne može reko za kuću, sad ne znam koju te ja. Početak od drveta, normalno. Pile pipi. E, pa ćeš imate pipi. Aj, pipi viči. Tulim ti pipi. Curim ti pipi. Jebote. Lupa. Šta stani pizdo, pa stani jebe miši mamu. O, ovdje, ej, daj. Zvrlo ću da ti bude i ovdje, pa ovdje ću mrtvo. Stefane, sjećaš kad je pre Nebojša stojao ko drvena Marija? Znam, vidi gripara, čovjek ti stoji. E, ja, ovaj sam ga ubio. To je mi je to ubio. A juče, begaj! Čovjek se pravi hrabar i kao, na kraju ima jedno srce. Begaj! Nisam ni srce imao. Nijedno srce mi to imao. Imao sam pola srca. Jel pobegao Nije pobegao nego jebom. Šta da ti radi, vjerujem ti mater kad se tu daš uvidiš. E, ali Ninja Warrior. Ja sam stoji jebom, a gledi gledaš Filipa kako radi farmu. Ti se zviđa. E ne, penje, vidio me. A, vidio. Ko Filipove farme. Če da ti jebemo? Samo da te pikuje, jebote on. Šta u čest? Malo si se usro. Kure, brate, ne bojim se ja što će ti zginem, bojim se za stvari. E tako. Gotovo posao, šta, džabe si se plaši. A da eksplodirao kod stvari, kiko bi me. Aha. I ne da, ne bite kiko, nego bite jebo. Jebo to, nisam ja gej, to jebi Nebojšu. Kurak, tebi Jovana. Paža mi se prosti. Ima mi se prosti. Imam ja krizo. Da. Ne znam da je.
idem da lovim umjesto Nebojša, da se izgubi, da se ne izgubi. Ma bre, sam ti bi, sam bi. E, Stefane, zna di. Zna. Kurac. Da? Čim da ubijam životinje sa rukama? Sa mačom. Pa, pukom i mač. GG, napravi drugi. A to ti ideš u lov da se pitam, imam puno mesa. Ne idem u lov. Nego, prenos na čistim lišće da ti čoravi vidiš bolje bije kuća. Jele tvoj brat, jele tvoj brat. Trebamo da dingsta, da ovo malo raščistimo, da vidimo bolje, da znamo gdje. Pa ja vidim di je, a ti ne vidim. Ja ne vidim. Bre, bre, neću što nisam. Gdje li žrtka, znaš di je, ajde. Čekaj, samo da dalje mi se ume. Znači ti metnem stiku bulješnicu, kad te vidim. Sam ja pete jebi ovog, evo ona. A nisi, eto, vidit ćemo zato. E, pogledaj što smo napravio. Šta si napravio? Čestitam. Armor chestplate. Hura. Kurac! Kurac, hura! Ovo ti još suva, Filipe, neće nešto da se omokri. Šta stojiš na to? Drži. Daj. Thank you za pantalone. Neću da se smrznem do smrti. Hvala ti. Eto. Aerona puno nema. Eto Nebojša. Ko je ve tebi? Ja brate, kod snega. Ura! Jebo te sneg, da ti jebo sneg. Po 300 puta. Da ti stavim sneg u bulješnicu. Je znaš? Smeji se, ne boš. Samo smeji. Puko creeper kod stvari, jel ti sad smeješ? Ode i krevet, nemamo valjde krevetiš. Jebem ti creepere da ti jebem koji stvorio. Noć, jebem te majke, jebem te najgoršom te obrvijem. Ano, ja ću da umrem. Imam jednu srcu. Imamo, imamo vune. Imamo. Di je vuna sad u pičku mati? Imamo 5 vuna kod mene. Ko da se ništa nije ni desi. Filipe, da tebe mogu lješiti da se. Šta je sad, sam ja kri? Pa šta li si stavio teleporting? Jebote ja. Joj, pa ti otiš čovjek. A ne znaš šta ti je, a? Jebote ja, da spavamo. Imamo rane ako ćete. Rane? Ova tri furnes. Furnes, very good. A jo kako da kažem, farnes. Ma jok, turnes. Furnes, eto, furnes, eto, engles. Furnes, furnes. Šta me gledaš? Vi šta se uvrljavio? Šta si se teleportu do mene, ben susta? Ko se teleportu do... Nebojša, 1-2-3-4 je tu, Nebojša, 1-2-3-4 je. Pa si ti budala. Daj mi kapu stone da napravi meni mač. Jebo vas, ja, legnite, spavajte. Jebo vas mač. A kako ćeš ti da spavaš? Napravi sam krevet. Ne, ne. No, ne, ovo je imam ja pet. Eto. E, pa mi nemamo česta. Da. Vidim. Čekaj, sad ću se napravim. Šalim se, evo imam ja. Mama. E, tako.
Stefane, ti, ej, dođi na. Jel laćeš kuću? Ne bojša, jel laćeš kuću? Evo ti kuću. Vi kakaj lepa kuća. Ajde. Ajde, premo u house tour. Ljudi, dobro došli u novi house tour. Ne bojša. I uzmi stvari. Vi kakaj lepa kuća, Filipe. Prelepa. Čekaj da kucam. Dong, dong. Dong, dong. Tako ti kutu je dong, dong. Dong, dong, stigo je čika paja. On dong, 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 dong. Jebo ga ja. On je vrati dong, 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 dong. Šta si stavio da se piletim? Jel hoćete vi shield? Evo tebi shield. Treba će ti protiv onih. Ding dong, ding dong. Protiv koji? Šta će mi šio? Protiv skeletona. Sada lati, jedno, sad smo armor da nemamo ni kuću. Kuća je manji problem, gdje su nam dijamanti? Da mač? Sad bi rekao. O bože. No, divajmo da te klaknem, šta bežiš? Preselo ti na blog. Dođi, trvamo, treba mi kožu. Hvala. Bože. Šta Bože, tebi kad je trebala koža, niko ti nije govorio Bože. Imaš kožu, vem te ustao, čest. Kako je, dva? Više. Tri. Ja, da te zvam. Pet, šest možda. Četiri, eto. I, a, dobro. Šta bi? Šta bi? Skeleton. O, ajde. E. Obe mi ti mam. Obe mi ti mam. Dao si mu shield, a oni ne koristi shield. Šta će? Evo, pa si. Pa tako gubil. Pa kad te puto skeleton nisi ga koristio. Ja ću skinem mu shield. Zaboravio sam. Imaš jedan koža. Jebo te ja, pa shield ti pomaže da, ne, da ti ne pukne brže oklop. Što ne gori ovo? Ma baš... E, ne baš, nemoj srati kad ne znaš ni koliko je... Sad neću govori, bolje. Da te obrukam ovdje. Zove nas, ne boj šta, hoće da mi pomognete za domać. Confirmed. Ne bi se kao. Ne boj ša. Jesi gej? Da. Gdje, možeš malo glasniji. Confirmed. Hoćeš malo glas... Ajde da radim ovo se. Čekaj, ljudi. Jel su sapling materijali? Ne. Jel su bones materijali? Ne. Jel cveće materijal? Ne. Eto, pa šta imamo onda mi u čest? Pa se Filipe spraznio, se sećaš i onda je sve to stavio, čovek. Cveće našo u cave, ne znam ja kak. U cave na čo sveće? Čuti ne, bolje ne kažu. Neki dobar cave izgleda. Dobar kej, vidi begaj. Nije bio jedan dijamant. Eto, pa ja da sam tjela, ja bi našao dijamant čas posle. Šo bi ti kurac? Evo. Meni kaj? Drugi dan! Se sećaš kad sam svi dano i našao dijamante za jedan, za jednu sekundu? Dobro, nije za jednu sekundu, ko treba. Jedna sekunda. Lava. I pogodite šta sam našao. Diamant. Redstone. Diamant. Ujebote, ja diamant si našao, čestitam. To dva. Čestitam. Tri. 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 Jebali te svi. I, samo dva. Čuo sam muziku od cave, ono. E, nema lovca. Jesi ubio mam? Nisam,
Nisam ni našao sivu ovcu, ne znam vidi. Nesto ovo. Upadni lupe, ne boj se ti ništa. Ma, Stefan ti novi tata. Jebo sam ljudi ovcu na prvi malo, a ti je logike. Postao čovjek otac. Zabeležio sam di je mala koza. Dobro. Nemo da umre tamo sama. Daj da pije. Neće, ne boj se. Otac, ti kad, e, Stefan kad kaže ne boj se, bolje se boj. Jel? Meni kaš. Što? Se sećaš kad si jednom rekao Warzone, ne boj se, pa nam došli likovi sa ređa. Hej, to nisam ja bio kriv. To si ti bio. Ja bio kriv? Da. Što ja bio kriv? Ja bio se... kuću ti zašao napolj i ideš tražiš luk. Zato ja nisam imao jednu pušku. Pa eto, da si bio... Dijamanti. Došli bi nam likovi... Eno, dijamanti našo čovjek. Dok mi pričamo o nalazi dijamante. Eno. Da, hoćeš ti turing ti mater. Pa počeo da me napada zombi. E ne, mama. Dijama... Ništa, pogledaj ti live, molim vas. Pogledaj ti live. Šta beše jedu? Jebal te jaj, šta jedu, šta jedu ovce? Šta jedu i krave. Da. Pogledaj Nebojša stream, molim te. Šest dijamanta. Nemamo vid. Napravi diamond pickaxe ako ćemo ti dati mamu. Pa u nether to i hoću. Ali prvo... Mori mrtva! Dođi vam! Vidiš što te čuo, retardiranje. Ko? Da li ovo... Osam vi. Daj Bož da jest. Ni. Četiri vi. We are rich boys. Nema malo ovce, zato ima mali krak. Idemo. Dijamanti. Eto, šta sam rekao? Juj, jesi čuo, jebem ti mater. Fit. Bi, eto. Jel imamo negdje gold? Reži ti unutra. Gold, nemam ja gold, imam sam vrata. Oooo, Stefane. Pa da se tradam. Možeš da mi napraviš da mati plan? Ma. Ja ću da... Baba, bre, Senija, nemoj se toliko deraš, guva. Pa dobro, šta to? Ti mučiš smete, kako se zove? Pasiram listicu... Jau, jebem tu bulješnicu. Ući oti ti pevaču. Ne znaš ni da pevaš kako treba. Pevaš sam ja, pevaš ti. Jebali i ja. Ja sam da kažem da... Šta sve da kažeš? I sam razmislio malo. Gde kažeš, Stefan, šta sve da kažeš? Ništa. Gde kaži, ko Boga te mora? Ma, teo sam da kažem nešto u vezi sebe, pa sam razmislio malo. Šta? A šta radi baba? Ma nešto. Kaži molim te, šta sam teo da kažem? Ali ne ovaj. Pa ti ne znaš nikad. Ništa. Pa nemoj toliko se deraš, Snežana. Ja sam Tarzana, Pogino da Bog. Ti me... Ti lovi obote, ja. Ne, idi ti lovi. Idi ti lovi, sam ti se ne radi.
skače. Skakava. Ja skačem, a ko se penje na drveće, ko me imu? Pa ja, brate, ovo radim, a ti? Pa ti radim. Pa ko skače? Ko skače, penje se na drveće. Pa, eno, pa vidi stvarno, dođi kod kuće i vidi ga čovjek na drvo se po... Tarzan. Tarzane, ajde mi ruj. Jebova Tarzana, ovo će pokulje. Pa ti si Tarzan. Jebova ja. Pa jeba, tebe su već jebali Tarzane. Stefane, još će ti to obradi. Jebo mate svoju mamu. Pa što se diši maš? E, nešto sam čuo. Da si čuo? Da su jebali Jovana. I to golog. Wow. Nisu neke velike vesti. Stefane, možemo napraviti. E, ne mogu, napravi sama. Joj, Nebojša, ti hoćeš se da ti damo u ruke? E, vidio ću da komo. Čekamo Filipa da se vrati, njegov okej. Mori, ja neću spam, vi se jebi. Šalim se, ajde sad ću. Dok se on vrati će da bude dan. Pa ajde, imam vunu, mogu da napravim krevet. Eno. Jebem tu bulješnicu, drvena Marija. Jebate, drvena Marija. Eno, pukla oba dva čest. Sad ćeš ti sve da zagradiš sam, jebote tamo. Dobro, ali pušam jebote ja, dođu vam uzi ove stvari. Ne, ti si grim da je eksplodirao. Ne boš je dalje ostao drvena Marija. Pa ti imaš... Jebo vas, drvena Marija da vas jebe. To je žensko. Jebo vas, osoba. Paj, šta vodiš? Jebem to buljaš nešto. I ja tebe. Jebote creeper. Ne boj šta, jel su te jebali? A tu je masno. Ja ću dovedem dva creepera kod njega. Ako da ćeš dva creepera, ne Prati me, Shrek. Prati me, Shrek. To je bio jedan pošavet. Dobro, neka pukne stvari, bolno kurac. Kad to je stvari, kad to već pukle stvari. Šta, nema ništa? Pa ne pa što stoji. Ima, ja stojim. Pukla opet dva česta. I opet sam vratio na mesto, ne brini se. Ajde, legnite spavit, ako hoćete. Neka sam... Ja neću spavam, neću rekao. Spavne ispred očiju. Eno, jebem ti vodu. Jebote kripe, nemoj da ga, šta kad dolaziš vamo, šta kad dovodiš vamo, gdje? Eno, puko, će da pušao, sad će. Jebem mu mamu. A će tebi da jebem? Pušiš mi kurac. Šta pušiš mi kurac, jesi ti ja udarim? Jebem mi ti pau kada ti jebem. Koliko se polno je ulebo i milsto beži. Legni, jebote ja, legni! Neću. Joj, ako te ubude. Ubumeš! Čekaj, ti imam jedan tehnički problem. Joj, brzo legni, Filipe! Kako da legnem kad ne mogu da legnem od glupe vode? Evo ga krevet na pokon. Vidi. Evo ga, ustali su. Dobro jutro, komšo, komšo, jebote, komšo. Dobro jutro komšija. Šta slivu? Šta?
Kika. Bre. Jao, jebote, Kika ovaj. A ko te ima? A te, a... A ima sam. Meni tek što je... Pink bio na 999. Niko ti nije govorio, jebote, Pink. Ko? 999. Ko, Mari? Napiša, se sjećaš u form. Ej, a ovo nije Fortnite to? E, dobro, ne Buša, kad tebe bude tvoja keva zvala, isto ću ja tebi to da govorim. A što sam ti rekao, ajde kad? Pa, ne. A to je što opasno što sam mu rekao. Dobro jutro, komšija! Ište. Joj. Nervirate me oba dvojica, majke. Ovaj se ne seća. Pa on to kaže, pa onda razmišlja da ga pošalju da ne seća. Pa jebem ti vodu, ko izmislio vodu viš? Nervira me i voda. Nikola Tesla. To je Stefan. Nikola Tesla izmislio vodu, čuje vodu. Voda je izmislio. Joj, bože, Bog je izmislio vodu. Ja mislio o Dinksta. Jezus. Nisus. Sam. Hoćemo napraviti na bazu. Čekaj da uzmem makar obsidijan, jebote ja. Tuni vas na kura, čekajte, da ugasim vodu. Ajde, idem ja sa live, vozite. Ajde. Ma jebi se i ti s njima, ko hoćeš. Da si lijevo i ti sad. Pa zbog Stefana mislim da će da uđe, ali... Čekaj sad. Čekaj. Dolena je 2, gore 2, strane 6, strane opet 6. Da, 14, 16. I za enchanting table će ti trebati 4, to je 20. Usta. Pa šta je vrdu ti u kuru? Pa nisi ni upadi. Kako brani sam upadi? Dobro, da ugasimo ovdje na live. Ajde pa ćemo mi da igramo ovako. Ja moram da se teleportam kod tebe. Ma nastavit ćemo, ne veze. Čekaj, ne mogu ni da uđem. Pa, jel vrat je nam? Pa, ako izađem iz Minecrafta, skroz ima da se ugasi, pa ima da se ugasi stream. Pa,
će. Jedino ako idem save and quit, tako neće. Čekaj, ući ja u server, sad ću doći.